Ovo je jako kompleksno i delikatno pitanje. Ja pokušavam ovdje u mojim beleškama da nađem jedan citat od našeg Nikole Tesle. Dosta je dugačak, nažalost ga verovatno neću ni naći, gde Nikola Tesla govori, ima ga na internetu negde i pokušat ću ovako proizvoljno da ga citiram samo, gde on kaže da mi idemo u susret sve dramatičnim razvoju, tehničkom i naučnom razvoju, koji će nam omogućiti da kontrolišemo čak i prirodne neke aspekte prirode i tako dalje i tako dalje. Ono što je Nikolu Teslu zabrinjavalo, to je čovekova nemoralna ili čoveka moralna nesposobnost da se koristi tim tehničkim razvojem na pravi način. Ovo možda zvuči sad black and white, što ću sad reći, ali ja verujem da je to to. Biblija govori o sudaru između zla i dobra. I kao što sam rekao, nažalost postoje zle sile u ovom svetu koje, možda ovo zvuči jako čudno, nemaju najbolje namere za čovečanstvo. Razlučiti, i ajde da kažem ovako, kad bi ja i ti i svi znali i kad bi bili ubeđenja da sve ono što nam se nudi kroz sve ove zahvate koji se planiraju, da su to stvarno zahvati koji su motivisani ljubavlju prema čovečanstvu, onda ne bi bio problem. Kad bi to stvarno bilo u rukama onih koji Boga ljube i ljube bližnjega svojega kao samoga sebe, to ne bi bio problem. Ono što zbunjuje ljude je to da svet sve više i više biva svestan da tu postoje ogromne špekulacije koje imaju motive koji nisu uvek baš tako čisti, koji nisu baš tako plemeniti uvek. I to je ono što je zbunjujuće. Ja, zato još jedno hoću da kažem, ja sam ubeđen da će Bog okrenuti razvoj događaja. Kada i u kom momentu, ja to ne mogu reći sad, ali ja verujem da ima dovoljno otvorenosti među onim dobrim ljudima, da tako kažem, koji ima, nije najvažnije da zarade 100 miliona dolara na nečemu, pa čak ako je to i po cenu ljudskih života, već onima kojima je najvažnije da 100 miliona bude spašeno od zaraza, od svega ostale. Znači, nikom vala, to nije nikakva duboka filozofija otkrivenje, da na ovom svetu postoji dovoljno resursa i svega da celo čovečanstvo živi na jedan normalan način. To nije nikakva tajna. Šta koči? Nekočeni resursi, nedostatak ovoga, koči ljudska ili, da kažem ovako, jedan deo čovečanstva i njegova nevoljnost i nesposobnost da živi na jedan, u jednom moralnom otkrivenju koje je u sklopu zajedništva sa Bogom i da sve ono što je Bog otkriva čoveku sve više i više, da je sve to podvrgnuto službi dobra za čovečanstvo. Tako da tu stvarno treba razlučivanja i Božije milosti da vidimo šta je šta. Znaš ono što piše u pismu, tamo piše da Pavle kaže negde da će Bog suditi svetu prema njegovim motivima. Čak ni prema ne onome što smo uradili samo, nego šta je ono što smo uradili, čime je to bilo motivisano.